savršeni zločin kad u noći tako brzo nestane. Dame i gospođe, danas regimo na jednu malo reći legendarnu pesmu pod kodnim imenom Koka. Južni vetar. Zašto visiš na opačke? Da li si ti uopšte svestan koliko je to nezdravo? Da će ti krv otići u glavu? Sviđa mi se ovaj živopisni refren. Ima previše opisnih prideva. Moment pažnje. Za sve vas koji niste svesni šta je ovo je nova vrsta fleksa. Fleks zubima. Ako imate blistave, bele i prave zube, nemojte oklevati da fleksujete i to na ovaj način. Ne mogu da budem s kurvom, jedino s dve. Ne mogu da budem s kurvom, jedino s dve. A pretpostavljam da je ovo ta druga. Jedna kurva može da bude bilo ko, dokle god je druga kokoška. Sve nam je jasno. Jurio sam lovnu dugo, sada para, pun je džep, stavi koka, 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 koka. Malo dijete. Koka, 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 koka. Pa te nađe ovaj crni devito. Koka, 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 koka. I džet bi koku. I džet, malo reći da sam u šoku. Oko Sokolova je primetilo rasizam na delu. Ovdje imamo osobu X ili devita koji je beo. A ovdje imamo masu osoba Y koji su niži od njega belog i koji su obojeni. Nisam u gradu, provali mi hod, letim za Pariz ili na safari. Poučen iskustvom, mogu reći da Pariz uopšte nije tako seksi. Kao što vi mislite? Latina kaže gringo, gringo, Latina kaže gringo. Pa naravno, normalna stvar da kaže. Sve bi one malo nas gringa. Kingston, nikad dva puta sa istom, switch mod. Pa to je zaista promiskuitetno s tvoje strane. Moja, ja, ale rock. Koji dance? Možeš čak reći da je privlačan. Koka, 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 koka. Molim? Telefon se nosi u gaćama. Ko zna šta ima na tom telefonu kad mora tako dobro da se krije? Jebate. Neko ko nije navikao bi rekao dosta tripozne scene. Ali ne i ja. Posle ove pesme, šta reći, a ne zaplakati. Šalim se. Pesma je na neki svojstven način privlačna. Pogotovo zbog tih gajdi ili koji je to već instrument u pozadini. Bit ima nešto tradicionalno srpsko. Što te jednostavno tera da iznova slušaš. Bang. I to je to, vidimo se kad neki novi mega hit izađe.